Zdravo, moj sin obožava čokoladne torte. Ovaj recept sam iskreirala za njega i zato sam mi dala naziv Aleksandar torta. Zaista je dostojna ovog kraljevskog imena, predivna je i sočna, topi se u ustima. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. Prvo ću napraviti sirup za prelivanje kora. U 500 ml vode sipala sam 250 g šećera. Kada to provri, kuvaću 5 do 6 minuta i ostavit ću da se sirup ohladi. A onda sam uključila rernu da se greje na 200 stepeni i pravim kore. U prvu koru stavljam 5 belanaca, koje ću postepeno umutiti sa 5 kašika kristal šećera. Zatim u belanca dodajem jedno po jedno od 5 žumanaca. Evo ovako. A onda ću u ovu činiju da izmešam 50 g mlevenih oraha, 4 kašike rendane čokolade za kolače, 2 kašike griza i 50 g suvog grožđa. Prethodno sam ga malo natopila u toplu vodu i onda sam iseckala tako da bude mekše. I sada ću tu masu koju sam izmešala postepeno dodavati u ova umućena jaja. Evo ovako, to ću lagano izmešati. Pripremit ću pleh, dimenzija 24x34, podmazala sam, posula sam pleh brašnom, zatim sam sipala smesu za koru, koju ću normalno poravnati i stavit ću da se peče na 200 stepeni oko 15 minuta. Tako ću ispeći na isti način još dve kore, ukupno moram da imam 3. Evo ovako. Sirup sam podelila u 3 čaše, evo vidite, i bukvalno ću sve potrošiti, bukvalno ovako jedna čaša na jednu koru, kora fantastično upija, evo kao što vidite ja to slobodno sipam i to će biti onako jedna veoma fina i sočna kora. Ali dovoljno će biti sočna, neće se raspadati uopšte, taman dovoljno tečnosti koliko je potrebno. E, sada pravim prvi fil koji se kuva od celih jaja. U ovu šerpu stavila sam 8 celih jaja. Prvo sam ih izmutila mikserom da malo zapene, da se malo sjedini to belance i žumance, a zatim sam ovako postepeno dodavala 300 g kristal šećera. To sam mikserom mutila nekoliko minuta, onako da masa dobijem volumen, ovako, da malo pobeli i stavljam da kuvam na pari. Gledajte da šerpa bude iznad vode, kuvaću obavezno na umerenoj temperaturi, vodite računa, ovaj fil je veoma osetljiv jer se kuva od celih jaja, nemojte na jakoj vatri da ne bi napravili kajganu. Vidite kako ima taj volumen, ali sada kad budem dodala čokoladu, malo će se volumen i smanjiti. Ja sam ovaj fil kuvala negde oko 40 do 45 minuta, zavisi. Pogledajte kako se sad to sve lepo istopilo, čokolada se istopila. Kad povučem varjač, onako mi ostavlja trag po šerpi, tako da je fil gotov i ostavit ću da se potpuno ohladi. Sada pravim drugi fil. U ovu šerpicu sam stavila 100 g gustina.
a ovde u lončetu imam 500 ml čokoladnog mleka. Ja ću prvo izmešati ovako da nemam grudice i stavit ću da kuvam ovaj fil, tu šećer nisam dodavala jer je već čokoladno mleko onako slatko. I ovako kuvala sam dok se ne zgusne lepo, kao puding. Tu sam dodala 50 g margarina. Mešala sam dok se ne istopi i ostavit ću da se ovaj fil takođe potpuno ohladi. Kada su se filovi ohladili, ovde sam pomešala 200 g margarina i 125 g putera. Dobro ću sjediniti, a zatim ću prvo dodati ovaj fil što sam kuvala od čokoladnog mleka i dobro ću sjediniti. A onda ću dodavati ovaj čokoladni fil od žumanaca, odnosno od celih jaja koje sam kuvala. Evo. Naravno, mikserom ću dobro sjediniti. I fil će biti gotov. E, ali sada ću dodati i 100 g mlevenih oraha. Malo da ga obogatim. Izmešat ću. I fil je gotov. Fil je predivan. Zaista predivan. Sada ću filovati. Na prvu poru stavljam 1/3 fila. Normalno ovako jednostavno poravnam i tako nastavljam redom dok sve ne potrošim. Sada stavljam i drugu koru preko ovog fila. Evo ovako, stavila sam i 2/3 fila. Evo stavljam i 3. koru i ceo fil koji mi je ostao sam stavila. Poravnaću jednostavno. Možete po želji celu tortu premazati ovim filom i posuti orasima, a možete i ukrasiti po želji. Ja sam posebno izmutila 300 g krem šlaga od čokolade i premazala sam celu tortu. Zato što želim da na ovu tortu stavim glazuru od čokolade. Gledat ću da je poravnam što pravilnije, evo ovako. Malo ću staviti u frižider da se rashladi. A onda ću napraviti glazuru od čokolade, veoma jednostavno, 200 g čokolade za kolače sam istopila sa 6 kašika ulja. Preliću glazuru i poravnati. Pošto je torta onako rashlađena, ona će se veoma brzo i stegnuti. Tako da ću je od preostalog šlaga kojeg sam umutila malo i dekorisati tortu okolo. Vi to sve naravno možete uraditi i ne morate. Ja jesam jer sam želela da izgleda tako, bogato. Obavezno ću je obilno posuti pečenim listićima badema. Vi to opet možete da uradite i ne morate. Birajte kako vam se dopada i kako vam je lakše. Ovako izgleda zaista prelepo i bogato. Inače je bogata sama po sebi, a i ukusna je fantastično. Preporučujem da probate. Sočna je i topi se u ustima. Ako vam se video i recept dopao, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!